Koliko imaš godina? Imam 10 godina. Jesi li sada prvi put na atletici? Ne. Jel treniraš već? Da, već 5. godina. Bravo. Šta ti se najviše dopada u atletici? Pa, najviše mi se dopada brzo hodanje. Jesi li dobra u tome? Da, sad očekujem takmičenje u Beogradu. Odlično. Koliko imaš godina? Ja imam 9 godina. Jesi li prvi put na atletici? Da. Šta ti se posebno sviđa? Skok u dalj. Skok u dalj? Da. Pa ko ti je uzor u tome? Pa ne znam, nemam uzor, zato što prvi put treniram. Odlično, hoćeš li nastaviti da dolaziš na atletiku i posle božične škole? Možda. Koliko imaš godina? 8. 8 godina. Jesi prvi put na atletici? Nisam. Koliko već dugo treniraš? Pa možda mi je druga ili prva godina. Dobro. Znači imaš iskustva. Šta ti se tu najviše sviđa? Pa najviše mi se sviđa kad radimo, kad je prepona visoko pa preskočimo. Odlično. I posle božićne škole ostaješ u klubu, je li tako? Da. Super.